tenkove je upalio Putin. Dakle, nije do rata došlo, nije do krize došlo. Neko je uključio te tenkove, neko je pritisnuo dugme, neko je postao, neko je izdao naredbu. I to je u ovom slučaju Putin. To nije moralo da se, ja se slažem da je stvarani su uslovi širenja NATO-a na istok, to traje već 30 godina, sve je to tačno. Ali neko je uzeo, izdao naredbu, idemo da okupiramo Ukrajinu. I u ovom slučaju, ako gledamo njegov govor iz februara, on govori o tome da su Ukrajinci i Rusi jedan narod, on očekuje, vidi se iz tih govora, da on očekuje da će biti manje više dobro dočekan u to Ukrajini i očekiva ovakav otpor. Dakle, on je pre svega ima pogrešnu ideju šta se stvarno dešava na terenu. Ja mislim da to posledica njegove izolacije. Dakle, da se radi o užasnoj nekompetentnosti pre svega, da je to jedna mala klika ljudi, jer je on čovek bez opozicije već 22 godine, bez ikoga ko može da izrazi mišljenje ovako javno. Dakle, da je to jedna mala klika ljudi koja je mislila da je ruska vojna sila veća nego što stvarno jeste, koja je mislila da su Ukrajinci ili da je veliki deo Ukrajine prijateljski nastrojen prema Rusiji nego što stvarno jeste, i napravili su jednu veliku miskalkulaciju. Dakle, mislili su da će lakše ići, da će ih ljudi bolje dočekati, i verovatno su mislili da će da smene taj ukrajinski režim i da postave opet nekog poput Janukovića. U februaru on govori, Ukrajina, Rusija su jedan narod, mi ćemo to ovako, okrićemo ceo svet, sve ćemo to da promenimo. Sada govori, pa mi se to ograničavamo na Donbas. Kada je ovo počinjalo u februaru, kada je Kina suštinski podržala Rusiju u ovome, dakle, očigledno, imali su sastanke Putin i Xi, bilo je jasno da Kina stoji iza toga, mislilo se da ako sada to uspe Rusiji, ako cela invazija ide lagano i ako Kina to podrži, da onda krećemo prema jednom drugačijem svetu, multipolarnom, gde dolar ne igra toliku ulogu, gde se Zapad polako povlače, imamo nove centre moći, Rusija u savezu sa Kinom, pa onda druge zemlje koje ih podržavaju. Sada uopšte ne izgleda tako i jeste tačno da neke zemlje, zemlje se mnogo ljudi, Kina, Indija, stoje po strani, ali je takođe tačno da je ipak finansijska nadmoć pokazala se i dalje daleko na strani Amerike i Evrope. I čak bih rekao da je ključnu ulogu odigrala Evropa, jer za Ameriku se znalo šta će da uradi, šta će da misli, kakav stav ima o tome. Za Evropu takođe mislim da je bila jedna loša kalkulacija Putinova. On je mislio da će Evropa tu, da će biti nekako suzdržana, jer previše zavisi od njihovog gasa, od nafte, da će nekako stajati po strani. U stvari se Evropa okrenula 100% Americi. Kad imate Ameriku i Evropu zajedno, to su vam u skinu. Naravno, to su dve najveće ekonomije sveta. Imate ogromnu finansijsku moć.